Pozdrav svima ljudi, dobrošli u novu epizodu na Badland PvP serveru. Evo danas sam ja ljudi, odlučio malo snimiti PvP i nisam se do sada uopće PvP-o, kao što vidite imam 20 ranked mečeva, 30 unranked, tako da ono, mislim da ću biti jako loš u PvP-u, ali nema veze, ja sad, danas sam se probudio, to jest probudio sam se prije 2 sata, ono, čim sam se probudio, imao sam ideju za video, to jest, ajmo reći da je ovo ideja od X-Purple, zato što je on jučer objavio video kao da je on hater i tam je on odgovarao na komentare i pitali su ga za njegov životni cilj. E sad, ja bih htio reći svoj životni cilj. De jebio te led, pa igraš unranked, sad toliko čovječe spamaš bow, jesi normalan bow. Okej, ovaj lik nije geplo koliko ja vidim i mislim da ga možemo rasut sad. Fuck, jebote što me zeznuo sad. Okej. Uzet ćemo tu vodu. Mislim da, a dobro sam čak sam i dobar u PvP, vidim da mogu onak imat. Mada opet ruke su mi hladne, ali nema veze. I glas mi je malo čudni zato što nisam se još razbudio kako treba, mada sam već budan ono 2 sata. I otkud meni ovako malo blokova ovih plenkova, vadite to. Da jebote jesi! Pa koji ti je kurac? Ne znam koji jezik klik priča, ali vidi ovo! Šta izvodiš ti, jesi toki boost pamere? Oh my fucking lord, pa koji ti je vrag? Vidi ovo! Gle lika, bog te! Vidi lika! Oh my god, zar si jadan toliko? Pa koji ti kurac? Kad vidi da ne može na sordu me dobiti. Nijedan kombo mi još nije uvalio. A baš nisam ni ja njemu. Ajde. El pizdo. Dakle evo, ja sam htio danas pričat o tom mom kao životnom cilju, mada imam ja njih više, ali onako neki moj trenutno najveći cilj koji želim ostvariti, moj san, ajmo reći. Ti sve što si stari, ciljevi ti se mijenjaju i sve što si stari želiš, imaš veću želju da ih ostvariš, ali nije sve tako jednostavno, treba se neki stvari odreći, ali tako, naprimjer ti kad uđeš u vezu sa curom, moraš jednostavno malo manje provoditi vremena s prijateljima nego što provodiš sa curom, tako da onako, razumijete, nije sve isto, jebote, ne mogu dobiti ovog lika, oh my god, ok, ovaj lik ima neku sword taktiku, tako da vidite sami što mi radi, jebote, led. Mada dobro, ajde, tek sam se probudio, ali opet sam malo prije rekao da mogu aimat, a vidim sad baš da i ne mogu. I ovaj lik će sad bovat. Nice, mi smo headali, okej. Okay. Ajde sad, odi vamo. Mislim da sam čak i bolje u PvP-u kad nema mikrofon ispred sebe, zato što niš mi ne smeta i ništa. Tako da, ono. Neki dan sam bio what the fuck. Neki dan me duelo neki lik i rekao mi je kao, ja kad gledam tvoj kanal ti onak nisi baš dobar u PvP-u, a vamo si me odero. No, stvarno sam ga ono sa 8 srca sam ga podero, jednom smo samo bojca keplali. Oh my god, ne mogu ovog lika. Kaže on, ja njem kažem pa da, bolje mi je kad nemam mikrofon, onako bolje mi je kad, znate ono. Kad mi ništa ne smeta i ne mogu ovog lika dobiti, sad će mi još dati hit, neće. Okej, okay, fuck, ne, oh my god, oho, ne, GG jebote. Dakle, kao što sam rekao, što si veći, što si stariji zapravo, životni ciljevi ti se mijenjaju i ti snovi, ajmo reći. Moj jedan životni san je taj da trenutno s ovom curom kojom sam u vezi, da jednostavno živimo zajedno, ne još, i onak smo još uvijek premladi, bog te, nismo ni jedno ni drugo još školu završili. Ja mlada, ona još mlađa, uglavnom, onak jebote, da kasnije onak, da živimo zajedno jednostavno, onak odemo negdje, ne znam, onak, napravimo kuću na moru, jednostavno uživamo u životu jer to je bit, ajmo reći, jedne veze, da osnujemo obitelj i to, jel tak? E sad, ona će biti jako iznenađena što ću ja pričat ovo jer, ali dobra, nemam se ja tu s čega stidi, gdje jebote?
fuck. Vidim da mi nešto ping baš i nije okej, okay, nije kak bi trebao biti. Jer nisam u sad mogu nijedan kombo uvalit. Okej, okay. Oh my god, dobar. Ajmo samo jest i... okej, okay, fuck. Idemo. Tako da ono, et, stvarno, i da, imam još par životnih ciljeva, ali ono... Vidjet ćemo, hoću ih uopće reći. Mogu vam reći jedan... Jebote, život pa... Ne znam zašto uopće ne koristim lavu, to je malo loša stvar, zato što... Eto, jednostavno, ja kad idem staviti lavu, ona zabaga i stavi je 2 metra pored, jebote, umjesto da je stavi, vidio. Aha, sad si odlučila da se stavi, pa sad kao da se ja rekao laž, jel? Dobro, zapamtit ću ti ovo. Okej, okay, de, ajmo samo hedat, what the fuck sam ja se napravio, nice. Idemo ovo i djelik, okej. Okay. Malo sam se sad bio maknuo mikrofon, nadam se da ste me dobro čuli. Jebote, pa kako taj double hit mi uva... Ajmo sad. Jebem, vidio, pokupi mi opet se stvori. Jo. Komarci me napadaju, koji kurac? Aj dođi, šta sad izvodiš buh, te hoš napast ili niješ? Kolega. Pokušat ću ja njega sad malo boostama, daj ajde odjebi. Jebote, bro. Pa ovo se pokupit, jebem ti lavu jebenu. Bro, nisam sad ni uspio. Mislim da nemamo geplova, ni jedan ni drugi, tako da... Možda mogu ga dobit, ali da sad on ne bu spama toliko. Jebote. Najviše blokova, ću morat kopat. Bova sad lik. Ja mislim da je on sad upravo jeo. Da li si jeo? Ne mogu... Oh my god, jeo je. Okej. Okay. Rip sam ja, okej. Okay. Pogotovo ako mi sad još pogodi par puta, okej, okay, nice. Ne znam. Pa kako take hitove, pa de, pa koji kurac, bo šta koristite vi? Kaki ređeri, kaki DNS, kak se već kao, ma de bog, ajde ubijem, uopću se sam. Zašto neki ljudi jednostavno ne mogu biti, ovo nema šanse da mi ovakve hitove uvati. Jebote, zašto jednostavno, jel problem biti legit? E sad ću se samo prebaciti još na taj moj drugi životni cilj, a to je da jednostavno... Da nađem posao tamo na moru, jer ja sam konobar i ne mogu ja biti ovdje u Hrvatskoj, ali tako u Slavoniji, zato što baš i nema turista. A dole, ali tako na moru stvarno puno ima turista i svaki drugi gost je turist, jebote, tako da, ono, jako malo ljudi dolaze ovako koji su domaći, tako da, onako što je dobro, čak taj turizam stvarno i poboljšava cijelu zemlju vašu i to je stvarno super stvar. I, et, jedan cilj mi je taj, et, da se zaposlim, da onak imam dosta dobro onak plaću i onako, da nemam uopće neprijatelje, da tamo ako se ikad odselimo nas dvoje, da živimo tamo tako, da se onak, da bude mir, jebote, da niko onak se ne svađa s nikim i to je jednostavno, et, da imaš miran život i da uživaš u njemu. Da, počeo sam igrati ovaj SG i u SG-u i u build UHC-u. Sam Silver 1 i ne mogu se boostat na, znači video koliko mi malo fali da padnem taj Silver 1, jebote, ja onak popizio sam, ostavit ću to za sljedeći klip i vjerojatno bude neki vlog, tako da, to jest vlog, nećemo ići nikud, neću ja ovako ispred mobitela, to jest ispred kamere, samo, ja snimam s mobitelom vlogove zato što nemam još nikakvu kameru,
ali eto, naručit ću jednu, oni svi traileri, to sve ide za kamere i za bolju opremu, eto, sad kad odem na more, na praksu tu, jel tako, po ljetu, morat ću kupiti tu neku kameru i da mogu tamo nešto isto snimati, pošto da ne zapadne kanal i eto, jednostavno, to je bilo to, ljudi, za ovaj epizod, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like i ako želite, možete mi ostaviti neki svoj životni cilj, ako niste toliko private, ako volite onako reći neke stvari. Tako da, eto, meni bi baš bilo drago onako da vi napišete moje mišljenje o svem, to jest svoje mišljenje o svem, o mom životnom cilju i da napišete neki svoj životni cilj. Tako da, eto, to je bilo to, vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi, hvala vam na gledanju, pozdrav! I'd rather shoot and miss. So I-